treninzima, redovno sve, tako da nadam se da pokažem, opet kažem, da vredimo i da uđemo u prvu ligu. Večeras je bilo dobro, dosta golova si dao, borbeno se igralo. Dobro, prva utakmica, rekao sam već, znači, tiče mene, zadovoljen sam, tu je trener da precenio koji, gde smo pogrešili, tako da to je to. Dobro, ne žališ što si ostavio veliki fudbal? Naravno, ne žalim, zadovoljen sam ovamo. Mogu da kažem, znači, Dragan Stanković je glavni krivac, da kažem, sam došao na mali fudbal, tako da pokazalo se da mogu da igram mali fudbal i evo, već druga godina sam ovamo. Dobro, počela je dobro ova mlada ekipa. Naravno, kažem da ova ekipa može to još da napredi, ima mesta gde može se radi, tako da trenere tu radimo na treninzima i nadam se, kažem, što da uđemo u prvu ligu.